Evo ovako, pozdrav svima. Danas govorimo o nečemu što može da vas nađe u toku ovog karantina, a može da vas nađe inače, pa je tako od velike koristi. Sad, svi znamo da sam ja neko ko veoma pazi na svoju ishranu, ali čak i meni može da se desi da zabrljam, posebno kada vidim ovo i posebno ovo. Dakle, veoma sam slab na orahe, veoma sam slab na putere od oraha i kad god imam prilike, ako mogu da ih jedem posle ručka, ješću ih posle ručka jer se držim dva obroka dnevno, ali u ta dva obroka pojedem sve što u toku dana mogu da pojedem. I ako imam prostora za ugljene hidrate, onda ću definitivno da odaberem ugljene hidrate iz oraha. Lupam, ako smo za ručak imali nešto što nema mnogo ugljenih hidrata, ja onda sigurno jedem kikiriki ili kikiriki puter, bademe, šta već imamo kod kuće, a često kupujemo mnogo oraha da imamo u zalihama. I ono što mi se desilo u toku prvih nedelja karantina jeste da sam jeo iz dosade i kad bi uzimao orahe ne bi apsolutno mogao da prestanem da ih jedem. Gledam da jedem 50 grama u toku dana, ako imam prostora za to pojedem 100, ali mi se dešavalo u toku karantina da pojedem i pola kile u toku jednog dana bez problema i to je samo 100 grama ugljenih hidrata iz oraha, što je puno za low carb, a za keto i da ne pominjemo. I ono što mi se dogodilo u toku, recimo, nedelju dana te ishrane, dogodilo mi se da su mi se povećale visceralne masti, počeo sam da se gojim tamo gde ne treba da se gojim, nisam vežbao, samim tim mišićna masa nije mogla da raste i to je bilo ovako prilično frustrirajuće. I sad, da bi ja to doveo u kontrolu, pošto sam onako control freak i ne volim kad imam više visceralne masti nego što bi trebalo, onda sam odlučio da pratim broj ugljenih hidrata koje jedem i koristio sam onaj naš kalkulator za jelo i to je izgledalo otprilike ovako. Ako želite vi da pratite vaše ugljene hidrate i vaše kalorije koje unosite, toplo preporučujemo naš keto kalkulator. A da biste bolje pratili sve to, preporučujemo svesku, bilo kakvu, i preporučujemo ovako tri različite boje, markere, sad ćete vidjeti zašto. Ja sam to uradio ovako, odlučio sam da napravim sebi neki izazov od 28 dana. Dakle, uzeo sam ovu svesku i napravio najskrnaviju moguću tabelu. Da ćemo ovako napraviti prvo brojeve, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, izazov traje 28 dana, 5, 6, 7, 3, 4. To sad izgleda ovako, prilično skrnavo, prilično jadno, prilično asimetrično, ali treba da služi svrsi. I da bi to imalo još bolji efekat, ono što ćemo sad da uradimo jeste da okačimo taj papir i sveske upravo ovde na zid, to je zid naše dnevne sobe, kuda mi svaki dan prolazimo i da ja mogu svaki dan da ga vidim da me podsjeća na to koliko sam ugljenih hidrata pojeo i koliko bi trebalo da ih jedem. Zelena boja je kada imam manje od 30 grama ugljenih hidrata, a crvena ili ova roze boja, pošto imam samo takvu, je kada imam preko 30 grama ugljenih hidrata. Kao što vidite, dešava se i da zabrljamo, ali to nije ništa strašno, jer evo ovde je 34,7 grama ugljenih hidrata, što nije mnogo preko i nisam jeo đubre, nijednom nisam jeo stvari koje nisu preporučive na keto ishrani, uglavnom su ovo bili orasi ili brokoli ili neke stvari koje smo jeli u toku dana koje imaju puno vlakana, ali i dalje sam ih pisao crvenom bojom, jer mi je cilj bio da imam 30 grama ugljenih hidrata maksimum u toku jednog dana.
Kao što se da ovde primetiti, desilo mi se 5 puta da sam zabrljao. 1, 2, 3, 4, 5. Što uopšte nije mnogo. Jer toliko otprilike imam nekih, da kažem, cheat day-eva u toku jednog meseca, u toku 28 dana. Ali ovoga puta moj cheat day nije bio da sam jeo nešto što nije keto. Moj cheat day je bio da sam imao preko 30 grama ugljenih hidrata. Što sam i dalje bio u low carb iskreni i dalje sve to bilo dobro i rezultat toga je da su mi se visceralne masti vratile na normalu, tako da više nemam problema s tim. Rezultat toga je da sam konstantno bio u ketozi, čak i kada sam prelazio ovih 33 grama, manje više sam svako jutro merio koristeći one trakice, nisu one baš najpreciznije, ali možemo da imamo neku najosnovniju predstavu o tome. Tako da, ako ste trenutno pod stresnim situacijama zbog karantina, zbog toga što sedite kod kuće, možda ste ostali bez posla, možda, otkud znam šta, ne sedi vam se kući, hteli biste da izađete napolje, preporučujem da uradite ovako nešto, da napravite ovu tabelu, da okačite negde gde je vidno mesto, koristite boje da vidite kad ste zabrljali, kad niste zabrljali. Sada je bitnije nego ikada da se hranimo zdravo, jer hrana velikim delom utiče na imunni sistem, pa čak i ako pokupimo ovaj virus, nećemo toliko loše proći. Koliko bismo prošli ako bi smo imali neke propratne smetnje što se tiče samog imunnog sistema. Opšte je poznato da ljudi koji imaju dijabetes, insulinsku rezistenciju, koji su gojazni, da ne prođu baš najbolje ako imaju virus. Ovaj metod keto ishrana je odlična stvar za suzbijanje dijabetesa, za suzbijanje insulinske rezistencije, za suzbijanje gojaznosti. Tako da tople preporuke da se koristite ovakvom tablicom i da pratite ono što jedete, da pazite šta jedete, mnogo je bitno šta jedete. I toliko od mene, nadam se da će vam biti od pomoći. Vidimo se!